Zdravo moji jebači, zdravo moje jebačice, evo, znači, novi Gasto Story samo za vas. Zato što vi volite, znaš, kad ja puknem, zato što živim u državi koja toliko mi ide na kurac, vište, što živim uopšte u njoj i zašto koji kurac sam morao ovde da dođem, da živim, zato što su Amerikanci sjabali celu našu Jugoslaviju, pa sada mi, Srbi, Hrvati, Bosanci, Mađari, Bugari, svi mi što smo bili nekad Jugoslavije, moramo da dođemo u strane zemlje, kod stranih ljudi, da radimo i da zaradimo taj jebeni novac koji ćemo da potrošimo u našim zemljama, gde će naši ljudi da nas zovu prodate duše, zato što smo uspeli u životu time što smo došli u tuđu naciju i zarađujemo tuđe pare. Pa pošto ja znam da vi volite kad ja ovako prsnem i kad se znam o čemu pričam, iako možda vi ne znate o čemu pričam, pričamo o svom sranju koje mi se danas desilo. Da. Bukvalno je trebam večeras da idem da podignem papire na 10 godina. To znači, brate, karta se žuro, ja sad, brate, legalni građani, znači 10 godina ću ja dobijem papire. To je full. Pošto neki ljudi plaću da dobijete papire, ja ću to da dobijem. Ali me tako boli kurac! Da to nije normalno. Zašto me boli kurac? Pa zato što mi je pun kurac ove jebene države u kojoj živim. Zbog čega? Pa zato. Znači danas radim, brate, na Louis Blanc. To ti je negde sred Pariza, ne pojma, Pariz 10, naprimjer. Sad treba da idem na Republiku da bi glupom Stefanu DJ-u odno njegove platine, koje su inače bile kod mene, zato što su njegovi roditelji zaboravili da ih odnesu u Srbiju. Pa sam ja morao da nosim na moje leđa, na moje krkeđake koje svaki dan radi, bori se za život, da nosim na jebenu Republiku, da njegovom dedi, jako starom čiki, dam to da bi on stavio u bus i da bi on krenuli. Onda odatle moram da idem u Svarovski, da bi ja to Mariji kupio nešto, zašto da ne boli me kurac, moja devojka, šta mi fali. Onda, što je najjače od svega, znači ja sa Republike moram čak da dođem, brate, na Montreuil, to mi treba pola sata, normalno banka radi do 6 sati, 18 časova. Da bi podigao pare u banci, morat ćeš da kažeš, da ih obavesti da će da uzneš taj keš pre 48 sati, znači. I sad ja sam tu radio, brate, više od 96 sati pre, ali ipak sam stigao kasnije, zato što nisam znao da banka radi do 17 i 15. Sad je toliko bitno, tih jebenih 15 minuta, mogu si zatvoriti telefon u 5. Tako ne, ja bi znao da radi do 5, a ne do 6. I ne znam koji kurac menju stalno datume i zašto sam se ja sad izjebao, znači što sam tačno stigao u 5 do 6 i sve je bilo zatvoreno i bila jedna žena koja radi tamo gde su ona stakla, pa ona je tu, ja i vidim, znači kažem dobar dan, da li mogu nešto da kažem, no, la si ferme, pa znam da je ferme, pa i ti si pička, vidi mi to, nego mogu nešto te pitam ako ti smetam. Ona kaže, oui monsieur. I kažem, gospođo, znači, izvinite, stvarno mi je jako žao, nisam mogao da stignem pre, znači, jedan debel koji radi tu, ne znam zašto ni on uopšte radi, pošto tamo radi naš čovjek, znači, Kredit Agricole se zove banka u kojoj sam ja, inače, i keš mi je stigao u subotu, znači ja treba sad da podignem, brate, u utorak, rekao sam im već u petak, u stvari lik mi je rekao da moram da dođem u utorak i u sredu, da u utorak 800 € podignem i u sredu 400, zašto? Nemam blage veze, razumeš, nemam blage veze zašto je moram to da uradim, ali nema veze, ja sam postao čovjeka, zašto da ne, sad ovako. Žena mi kaže kao fazon, ne mogu sad ništa da uradim za vas, ovo, ne. Kaže, pa dobre, bote, možete bar nešto uraditi da mi kažeš šta da radim, pošto moram sutra da izvučem sve pare. Pa dođite sutra pa ćemo da vidimo da izvučemo 800 €. A kad izvučemo ovih 400? Prek sutra, iz aviona da ih izvlače, čekaj da razumem. I neće niko ti pomogne, brate, u ovoj jebenoj državi, brate. Niko neće 1 minut više da radi od svog vremena, brate. Vi to ne razumete, brate. Evo, Gasto Stories, smej se, fane, dok sam ja u govnima. I šta sad da radim? Kako ja izvučem 1200 €? Kako? I evo! Izvukao sam 600. Evo, to su 600. To su pare, grdno zarađene pare. Daš Sojiću, pare! Kako je sad, kako? Boli vas kurac. Vas boli to sve kurac. Vi je važno da sedite u vašim smrdljivim foteljima da gledate Gastoza koji se bori za život. Gledajte me, ne
slobodno, gledajte me. Hoćete i dupe da mi vidite. Pa neću, da me ne bi posle Niksa Zizuis prozivao. I da ne bi posle neko rekao da mene izbacili iz škole zato što sam glup i zato što su škole 200 puta slabije nego u Srbiji. I da mi neko rekao posle da ja ništa ne radim u životu. I zato što je moj miserable, na srpskom, brate. Mizerni život, kako već. Da ja imam mizerni život. Pa napušite mi se, bre, kurc. Napušite mi se, bre, jašce. Napušite mi se moje, znači, čumarine velike. Ja, bre, ovdje ginem, brate, ne mogu da stignem, bre. Vi nemate koliko je ovo zemlje, nemate pojma, brate. Jako, brate, najveći underground, brate, to je, mislim, najbolji, naš, najlakši, najbolji, brate, underground je u Francuskoj, Parizu. Ipak, brate, ne možeš sve da stigneš u životu. Ali vi ćete to da vidite, vi ste sad, uglavnom mene gledaju klinici, gledaju mi stariji, ali neću to da kažu. Evo, brate, malo pre mi se desi, ulazim u autobus da dam Stefanu, brate, i lik mi kaže, čao, Gastoze, ja, kako zove, Luka, valjda, ili kako zove, ima 4 slova. Ima malo dužu kosu, radi stolariju, brate, iz Kragujevca, ali kako su ikad bude prepoznao klipu, znajte, znači on je, brate, eto, brate, pozdrav za njega, ulazim u autobus, kao čao, Gastoze, kralju. Ja odavde, wow, brate, čao, brate, šone, ovo, on. Eto, što mi je drago. Ali, brate, ja nemam mizerni život. Ja ne snimam samo klipove. Ja radim, brate. Možda radim čak više nego vi. Vi nemate pojma ni koliko ja mogu da radim. Ona pesma sa klavirom, brate, to je samo bilo malo da vidite, brate, u kom sam stanju, brate, bukvalno. Ali vi to ne razumete. Važno da vi znate da od kome... Gastoza nije kao pre, Gasto smara, klipovi smaraju, uopšte nisi kao pre, pre se ličiš na čobana. Pa i majka te liči na čobana, pa si joj rekao da se obrije nisi, pa nećeš ni meni, pa jebem te čobana. Svaka vam čast, razumiješ? Svaka vam čast, brate. I ovdje ginem, brate, da bi snimio jebeni klip, da bi se vi, fanovi, od toga nemam ni leba, smeli, a vi ćete još da mi hejtujete, šta? Zašto sam ja počela da pričam o hejterima? Nemam pojma. Nebitno. Ovim putem želeo bi Stefanu da kažem da se napuši Karine. Ovim putem bi poželio Sarkuziju da se napuši još veći Karine, znači moje Karine. Ovim putem bih htio da pozdravim sve one fanove koji će lajkovati ovaj klip i još više da pozdravim dislajkovce, brate. Zašto dislajkovce? Zato što će se oni pronaći ovom klipu i reći kao vidi ga, opet priča pa brate, znači ako nemaš pojma, nismo ti mi je krivi. Tako to. Brate, kupi kamericu, snimi, izbaci na net, pa se onda dokaži majke ti grebe. Ne bi to, ne znaš, sam počeo pričam o tome, boli mi kurac za one antifanove koji me mrze. Pa naravno da možete da me mrze, znači iskreno, pa ja mrzim toliko stvari u životu, brate. Ali mrzim stvari koje ne znam. Kao što sam mrzio čika Cviju, znači mrzio sam Cviju, ne znam ja zašto, pričao sam sa Cvijom, brate, lik je super. Cvije je super. Dok me MC Stojan, na primjer, evo dan danas nismo se čuli, a rekli smo će ja snimao pesmu. Majka, će da budeš u Gastu Stories. Eto, majka je stigla. Što je to? Nemoj da si mi kupila, evo vidi ovako. A ovako se uvijek dešava. Znači, moja majka je stvarno dobra žena, znači, to poštujem. Ali ona kad mi kupi nešto, od toga mi se sviđa samo kesa. Evo zašto. Znači, evo, stigla, evo, mislim da znam da je kupila. Znači, ja otvaram prvu stvar. Papuče. Papuče sam kupio ja lično. Znači, evo, pogledajte moji dragi fanovi. Ja sam papuče baš danas kupio. To pokažem. Kupio sam papuče, zašto crne, zašto plastične? Zato što se prljaju u pesku. A moja mama je kupila bele, i to one što nemam pojma nijak kakve, a ja već imam, brate, bele, ne znam gdje su negdje sakrile. Ne vezi, idemo dalje. Kupila mi je roze majicu. Ok, da vidimo ovo. Koji broj? XL. XL! A ja nosim L. A rođena mi majka. I šta sad ja njoj da kažem? Ništa. Evo. Znači majica je ok, stvarno XL.
Ovo čak i ne deluje da je XL, ali nema gledaj. I plus ima neki kineski znakove, vidio. I kako ja sad u Srbiji se ponavim sa kineskom majicu. Idemo dalje. Kupila mi je i bermudice bele. Znači, neki tribali ludila ovo ono, brate. Eto vidite. Ovo je i može da prođe, neću da se žalim. Bele su. Ok, idemo dalje. Kupila mi je, ovo možda može se sviđa. Sad ću vidimo. Ok, ovo je široko, znači sad sam u rap fazonu. Ja sam od danas reper. I svaki put je tako. Umjesto repa da da sinu pare i da kupi, moja mama hoće da ispadne mama i da kupi i da oduševi sina. Ali nikad je nije uspela, brate. Nikad je nije pošla za ruku. Umjesto da uhvati sine za ruku i da kaže sine, ajde da ti kupi mama nešto. Pošto njen sin ne voli ovakve stvari. Njen sin voli ovakvu stvar. Vidite. Evo ja sam kupio, brate, danas. Evo kako ja volim. Vidiš? Ovo su, znači, znači, zelene je simple, brate, baš su ali ipak, brate, to ti je mama, ne smiješ se utiš na mamu, brate, jako, znači, ide ti na, mama, brate. Ti sad, ja sad njoj da kažem da ja neću ovo da nosim, ona bi se sad ubila, brate. Evo je ona tu, evo, leži tu, brate. Nećete još da vidite, niti će ikada vidite moju mamu, brate. Ali eto, brate, ipak je to mama. Eto, ali kesa je full. Kesa je full, znači. Bar kesu pogleda ako nešto drugo. Eto. Toliko o tome, ovo je bio još jedan smrdljivi Gasto Stories koji sam tako iznervirano snimao da ću da jednog dana imam da puknem puškom vratima, stavim na YouTube da vidite kako se gubi život zbog ove države u kojoj živim. Zdravo, doviđenja, napušite mi se kurca i živo Gasto Stories.